o mimoprolaženju. Prolazeći tako polako kroz mnogi narodi i kroz razne gradove, vraćao se Zaratustra zaobilaznim putem ka svojoj planini i svojoj pećini. I gle, u tome stiže i nehoteći pred kapiju velikog grada. Ali tu iskoči pred njega raširenih ruku jedna zapenušena budala i prepreči mu put. A to beše ista ona budala što ju je narod prozvao bio majmunom Zaratustrinim, jer on beše nešto naučio kako Zaratustra govori i gradi rečenicu, a uzajmio je često iz riznice njegove mudrosti. Ta budala dakle ovako oslavi Zaratustru. O, Zaratustra, ovo je ovde veliki grad. Tu nema ništa za tebe, a mogao bi još i sve što sam imaš izgubiti. Što da gacaš po ovom talogu? Imaj sažaljenja spram noge svoje. Bolje pljuni na ovu gradsku kapiju i vrati se. Ovo je ovde pakao za misli usamljeničke. Ovde se velike misli žive opare pa prokuvavaju dok se ne istanje. Ovde potrule svi veliki osjećaji. Samo klopotavi osjećajčići smeju tu da klopoću. Ne osjećaš li već zadah od klanica iz garišta duha? Zar ne kulja iz ovoga grada para od zaklanoga duha? Ne vidiš li dušu gde visi kao otrcana prljava krpa? I iz tih krpa još prave novine. Zar ne čuješ kako su ovde od duha načinili igru reči? Odvratan izmet reči izbacuje on iz sebe i iz toga izmeta reči prave još novine. Oni se teraju i gone, a ne znaju kuda. Oni nateruju jedni drugima znoj na čelo, a ne znaju zašto. Oni lupkaju svojim oružjem, oni zveckaju svojim zlatom. Hladni su i hoće da se zagreju vodom prepečenicom. Zagrejani su, a traže hladovine u smrznutih duhova. Svi oni boluju od javnog mnjenja i boluju za njima. Sve požude i pohote ovde su kod kuće, ali ima ovde i vrlih, ima mnogo pogođene vrline. Mnogo pogodne vrline sa prstima vičnim pisanju i tvrdim sedištem vičnim čekanju, blagoslovene sitnim kolajnama i naduvanim štrkljastim kćerima. Ima tu i mnogo pobožnosti, verskog oblizivanja i lizanja, klizanja i gmizanja pred gospodom nad vojskama. Ozgore je kaplje kolajna i milostiva pljuvačka. Prema gore nadimlje se svaka još neukrašena grud. Mesec ima svoj dvor i dvor ima svoje popadale s meseca, a u svemu što dolazi iz dvora klanja se prosjački puk i sva prosjačka pogodna vrlina. Ja slušam, ti slušaš, mi slušamo. Tako klanja pogodna vrlina prema vladaocu, da bi zaslužena kolajna bila prikačena najzad na usku grud. Ali se mesec okreće oko svoga zemnoga, tako se okreće još i vladalac oko najzemnijega, a to je zlato sitničara. Gospod je gospod čuda, ali ne i zlatnih ruda, vladalac kaže, ali ćifta raspolaže. Tako ti svega što je na tebi svetlo i jako i dobro, o Zaratustra, pljuni na ovaj grad sitničara i vrati se. Ovde kroz žile teče krv otužno, mekušno i penušavo. Pljuni na veliki grad koji je veliko smetište za smeštanje šljama. Pljuni na grad utisnutih duša i uskih grudi, naoštrenih očiju, lepljivih prstiju. Na grad nametljivaca, besramnika, piskarala i vriskarala, častogubivih slavoljubnika. Gde se sklapa i stapa sve što je brodolomno i zlobno, zloglasno, pohotno, natrulo, zagnojeno, zavereničko. Pljuni na veliki grad i vrati se. Kod tih reči prekide Zaratustra zapenušenu budalu i zatvori mu usta. Prestani već jednom, povika Zaratustra. Davno ste mi gadni i tvoj govor i tvoj način. Zašto si živeo tako dugo kraj močvara da si i sam morao postati žabom i gubavicom? Ne teče li već i kroz tvoje žile otužna i penušna krv iz močvara, kad evo sad tako krekećeš i kreveljiš se? Što nisi otišao u goru? Ili što nisi zemlju orao? Zar nema po moru tma zelenih ostrva? Ja prezirem tvoje preziranje. I kad mene upućuješ, što nisi uputio sama sebe? Iz ljubavi i samo iz ljubavi treba da mi poleti moje prezrenje i moja ptica uputnica.
a ne iz močvara. Nazivaju te majmunom mojim, ti zapenušena budalo, ali ja tebe zovem groktavim krnkom svojim. Još ćeš mi groktanjem svojim pokvariti hvalu koju sam ispevao ludosti. Šta te je to nagnalo da počneš tako groktati? Niko ti nije dosta laskao i zato si seo na to smetište da bi imao razloga što većma groktati, da bi imao razloga za što više osvete. Jer osveta je, ti slavoljubiva budalo, sva tvoja zapenušenost. Ja sam te progledao. Ali reč tebe, budale, nanosi meni štete čak i onde gde imaš pravo. I kad bi Zaratustrina reč imala i po 100 puta pravo, s mojom reči u ustima ti ćeš uvek nepravo činiti. Tako je govorio Zaratustra i on pogleda veliki grad, uzdahnu i ćutaše dugo. Najzad progovori i reče: Meni je gadan i ovaj veliki grad, ne samo ova budala. Ni na jednom ni na drugom ne daje se ništa popraviti, ništa pokvariti. Teško ovom velikome gradu. Voleo bih da već vidim ognjeni stub u kome će izgoreti, jer takvi ognjeni stubovi moraju biti preteče velikoga podneva, ali to ima svoje vreme i svoje opredeljenje. Nego tebi, budalo, daću na rastanku ovaj nauk. Gde se više ne može imati ljubavi, tu treba proći mimo. Tako je govorio Zaratustra i prođe mimo budalu i mimo veliki grad.